opět, mají hledat do nás vy negramo Counter-Strike, negramo на оной B сайте не сука блетамо. Привет, сегодня Новки будет угадарова заплела. Русский я база, более русский. Что делать, покажешься? Шпига будет от тебя, сука, блядь, иди нахуй, пидор, блядь, Владимир Путин и медведь на халюя, а Сибирь. Интернета не мамо. Dobro naši ljudi, u novi video klip da se mi lepo razumemo na našem, na našem jeziku. Danas ja pogađam ruske reči, pošto verovatno većina vas zna, ali Aleksandra je iz Sočija, Rusija, to je ponos. Ona i njena rodbina tamo održavali olimpijske igre kad su bile one zimske, tako da Aleksandra ima veliki udjel sa Putinom, medvedima i Sibirom. Hajde. Tako da možemo odmah krenuti. Aleksandra, ajde zadaj tu prvu reč, da vidite kako Novke kida ruski jezik. Mislim, igramo Counter-Strike, svi moramo da znamo ruski jezik. Šta znači sukobljet? Pa, glupo je reći, prva reč nek ti bude sasiska. Jel to ti nemaš? Znači... Sasiska, brate. A nije ružno? Ne, ne. Nije ružno? Okej, dobro, onda se ja... Reci mi ako ti treba neka pomoć, kao da... A šta je? Životinja? Pa hrana. Hrana? Linja? Ne. Pa da, okej, pa hraba. Ne znam. To je... Ajde, kokoška. Sasiska ti je kokoška. Pa krava onda. Nije, kokoška se kaže kurica. Pa ne znam, brate, stvarno ne znam, hleb. Nije, nego viršla. Viršla? Da. Sljedeća reč ti je kurtka. Kurtka. Brate, čemu takve reči? Pa brate, to su normalne reči kod nas u ruskom jeziku. Čekaj, kada su se naši i Rusi ovako kad su sastavljali jezike. I ovaj kaže kurka i ovaj kao kurka. To je kod nas će biti ovo. Pa ne razumem stvarno. Jer se to isto jede. Ne, ovo ti je, ajde da kažem, moderni prijedat. Košulja? Ne. Onda sako? Ne. Džemper? Ne. Jebo moja, pa šta možda bude, brate, majica? Nije. Pantalone, šorts? Majica ti se bukvalno kaže majka, kao majka kod nas. Znaš koliko to mene gunilo? Ogranica. Nosi se zimi. Jakna? Jeste. Dobre! Iz prve! Sljedeća reč ti je vrać. Povraćaj. Nije. Vrać, pa znači da se nešto... Ovo ti je čovek koji se time bavi. Mislim, a, vraćar, kao... Nije. Ali sličao? Ne. Mađioničar? Ne. Ribar? Bravo. Stvarno? Ne. Ne znam, reci. To ti je doktor. I vrać se zove doktor. Ako nas, kad ideš kod vračara, onda kao ne može, a tamo možda ideš kod vraća, ma da. Evo, ovo ti je jedna laka reč, čisto da bi pogodio. Naušniki. Uši? Ne. Minđuš? Ne. Naušnike, znači nešto na uši. Slušalice! Da, sad stvarno jeste, bro. Stvarno? Da, stvarno je. I kako su neoriginalni su na uši. Dobro, brate. Sad će reći nek ti bude spička. Ti viš da sam ja rasao pod krušku, a? Pa ne znam. To je šibica. Na ski. Na ski, pa šta? Pa šta na ski? Pa na ski. Na ski, skijenje? Ne. Gaće? Ne. Koje grani pripada? Pa isto se nosi. Pantalone? Ne. Šorts? Ne. Viš tako po redu ideš, pa ako bodeš u jackpot? Se preko nosi gore? Ne. Kapa? Ne, dole se nosi. Dole, znači... Na ski? Tange? Ne. Čarape? Brate, šta je u tvojom mozgu kad ti kažeš tange? Reci mi, molim te, o čemu ti sad razmišljaš kad kažeš? Tange, patve, daj malo, tange, patve. Nije čarape, patike. Gdje su čarape?
Pa rekao sam malo pre. Nisi. Rekao sam pre nego što si počela. Čarape. Treća reč ti je musor. Ovo ti je bukvalno... Pa, kako, pa bukvalno, nije, mislim, kao predmet, ono, pravimo mi, ne, brate, ne mogu da ti kažem, moraš da pa jebate, kao predmet, ali ne pa, mogu. Pa bukvalno je predmet, brate, ali ono. Daljinski. Ne. Sto. Ne. Gladije. Čujte, tako ni ne kaže neko klagi. Ti ne znaš ni srpski, sledeći put ćemo da pogađamo srpske reči. Evo ti opet, musor. Muška bina. Ne. Ali... Nemoguće, a... Kako nemoguće, znam što je? Pa nemoguće, brate, musar, gusar! Pogađamo. Aja, reci mi šta. Smeće. Kresla. Tuš kabina. Jebala te viš. Idi pa, se kupaj, molim te, brate. A, ne, samo. A ne znam, brate. Brate, to je fotelja. Vurabej. Bojim jezik, pogađamo ruski ili... Pa vurabej. Ili francuski, vurabej, šalim furnovamo france, o? Vurabej, ajde. Ekra, monitor. Ne, to je životinje. To je životinje? Da. Peća. Da. Vurabej, brate, to je sada neka ovca. Ne. Krava. Domaća ili divlja životinja? Pa, brate, divlja. U stvari, nešta pričam je kakva divlja životinja. Pa, brate, ušto tu pa nije divlja životinja, ja sam glupa, brate. Ja ne znam, ja samo pogodi, šta misliš da je vura? Koza. Ne. Koza se kaže kaza. Ovce se kaže avijeska. Svinja, pa svinja. Nije. Ona se kaže svinja. Čurka. Ne. To baš ne znam kako se kaže, to sam zaboravila. Pa, brate, ti si ograničen, ti znaš tri životinje, uvek vrtiš njih. To je ono što imam na selu, brate, imam i peđa. Vrabac? Da. Stvarno? Da. Stvarno? Da, majke mi vrabac. I to vrabac. Možda bude domaće. A šta je to domaće divlja? Kako divlji vrabac, maleni onocni? E, sumka šta je? Ja se to jede ili... Ne, to je predmet. Predmet koji se nalazi u kući ili negdje napolje? Pa, to moraš da priuštiš sebi da bi onda, ono, imao u kući, brat. Pa, kao i svaki predmet. Pa da, pa da, taj predmet ne pot... Mislim, ono mi je kao krevet, ti to kontaš. Iko moraš baš da zaradiš da bi ga imao kola. Pa ne moraš da zaradiš puno. Kamijan? Ne, za žene je, suka. Aaaa, onaj bre, što, djavo što vibrira. Vibrira, kako se zove? Ja stvarno mislim da bih ti dala tu reč za video. Oju bre. Ne bih, taj samo pogodi šta je sumka. Aj, teško Ute. Ti je, tašna, brate. Šta je kartoška? Karto. Ne. Kartoška. Ovo je sad hrana. Pa ne znam, brate, to je šumke, krompir. Jeste, jeste stvarno, bravo. Krompir? Da. Dobre! To je cvijet. Cvijet? Ne. To je... Ajde stavi god prevodila, znija po... Šta? Nisam upalio. Što neću da zarađuješ. Nisam upalio. Ti nećeš ni da se potrudiš čak. A, kao nisam. Naš, ja sam kažem neku riječ, tuš kabina, piletina, krompir. To ti je novke tašna, dobro, ajmo dalje. Ne, ajde da vide svi. E, ovo vam, evo, pravi youtuber, on je sad, ne znam da se vidi, sad je upalio Google prevodilac, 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 što? Pa ja čak ih izaboravila ko sam ti je. Šta su konfeti? Au, brate, i nisu konfete, sigurno, nisu konfete. Nisam rekao, znam šta su konfeti, zato što... kolač. Ne. Ali nešto vezano za slatkiše. Da, ajde, to pogodi, jesu. Kropna. Ne. Ne, au, brate, one... A dobro znaš to. Male, zato što vidiš od TikTok video da je ruski ovako liže, viće... Konfeti? Ruskinja liže, šta ti gledaš? U slobodno vreme kad mene nema on gleda ruskinje kako ližu konfetke. TikTok! Da, baš si gubao onak, samo da pogodiš šta je od svega toga. Vanila? Ne. Pa jebate da je ona lizno onda gubao i mislila da je slad. Ne, pa nešto je, brati, imaš pa glupom, ako ti kažem, bukvalno znaće šta je. Ima više vrsta toga i svega i u omotu je, brate. Bubon? Bravo, brate, da, konfeta je bombona, konfetki su bombone. Sljedeća reč ti je... Život. Baš život. Jeste, brate, ja znam kao pericera da ti dam takvu reč. Nije život. Pa smisli, brate, deo tijela. Kako si tako brzo rekao, stomat? Jeste. Jeste stomat? Zontik. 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 Zontik.
Šta mi šta je? Kako se zove ono što briše WC šolju, znaš? Ne, nije to. Ne znam ni ja kako se to zove. Kako se to zove stvarno na srpskom? Ne znam, pišite ljudi dole. Kako se zove ono sa čime briše? Stvarno, brate, kako se to zove, brate, otpušivač, brate. Nije, kako se to zove? Otpušivač, ja zako sa njim čistiš WC šolju. Ali ja sam ne predstavu kako se to zove, brate. Nika, bukvalno nikad niko u mojoj kući ne izgovorio ime toga, brate. Samo imamo to, kao idi po ono, brate. Eto, idi po, znaš šta ti treba? Šta si ga još koristio, šta se čistio? Niš. Kada kaže idi pojela, da! Šta? Oni ti kažu idi pojela na čišćenje WC šolje, ti to doneseš i šta će to vama? Ni po potrebi to kad za tebe. Ne, brate. Se predaješ? Da. Kišo pa.